Pozdrav drugari, u nedelju uveče će da bude stream, najverovatnije, ne znam odakle, ali bit će sigurno. Zašto sad uključujem, pričao sam pre neko veče o dobro isplaniranoj akciji ukrajinske armije kod Harkova, međutim sve to ispalo, ipak je Zarković bio u pravu, zamka, ukrajinska armija je tamo uvukla dosta tehnike i ljudi i naši su to bukvalno za jednu noć uništili skoro sve i napravili dva mala kotla gde su svarili verovatno danas i možda još do sutra to ukrajinske armije što je ostalo. Znači ima zarobljenih mnogo, ubijenih mnogo, uništene tehnike. Tako da ipak to bila ozbiljno planirana akcija. Nekad moraš i da se povučeš da se da možeš nešto da napraviš. Taktika. Još se ja čudio kad sam čuo se sa Grekom, rekao čovjek pobegao sa pozicije, odveo ljude i može da priča po telefonu, rekao tu nešto nije u redu. I vidiš, ipak nije bilo u redu. I šaljem sad jedan video, na kraju ovoga ćete moći da vidite video iz Popasnje. Poslao mi je drugar sveštenik koji je bio tamo. Naime, tamo uopšte nije bilo naše armije ni blizu crkve. Međutim, ukrajinska armija je tukla artiljeriju isključivo po crkvi dok je nije pretvorila bukvalno u ruševine. Znači, okolo je bilo borbi, bilo je malo dalje borbi, po zgradama su tukli, ali je to sve ništa u odnosu na to kako su gađali po našoj pravoslavnoj crkvi. Možete da pogledate u produžetku ovoga videa kako to izgleda i kad pričate da su Ukrajinci pravoslavci, nešto ja baš nisam siguran u to. Ну, не знаю, что за храм православный, но это наш храм. Вот, сейчас пойдем посмотрим, что осталось. Еще налипся. Стой аккуратно, потому что балки деревянные, могут рухнуть. Запах вам, конечно, не передать. Ну да, потому что все свечи, видишь. Вот. Смотри, балка аккуратно под тобой. Видать, свеженько пролетевшая. Такие вот у нас воины. Вояки, хрен его. Аккуратненько.